Dobro veče. Dobro veče, kako ste? Ko je sa nama? Hoćete Suzana, hoćete Dragana, hoćete Safuti Isović. Dragana večeras neka bude. Pa, može, i milo moje što te nema. Ajde, idemo. Milo moje što te nema, čuješ li? Ovo je ti, ti si moja radosti. Veliki sudar Titana. Ne može, boli zub. A mogu ja drugu? Može druga da ne boli zub, na desnu stranu. Ja, mogu ja pozdrav prvo ona? Može, može. Pozdravljam rođak Emsu i Buživu i Jarane, koji oni mene čuju. I Šemsu i kako? Fatmira Porić. Fatmira, evo. I u Sarajevo vas sviju. Hvala. Ej. Ja. Dajte mi taksije na liniji. Pa nema ga na liniji, malo prije nazvao, samo je pozdravio i otišao. Pa čekajte. Evo imamo njegovu doušnicu. Halo. Izvolite. Ne treba ona meni, ne treba taksi, da mu ja dokažem. Halo. Halo. Ej, Kemo, Sadika iz Sanskog mosta. E, drago mi se, Kemo. Jedan mene, Enes, evo, šalje mi poruke. Ili ja tebe vređam? Sadika ne vređa, zboga, sinko. Nisi ti ko oni, benesti. E, dokaži to i mene se kao da ja tebe vidim. A mene ko misli da jebe i te muškarci, to meni ne treba. E, tako je, ali on mene šalje poruke preko Facebooka privatno da ja vas vrijeđam, je li istina? Pa iz meni je to rekao da ja, da se poslu na internet, da ja pojma nemam. Ma on je glup, bola neko djebe da izi neko čuti od mene. Ma on laže, on ne treba nikako voditeljom doći me tromaći. A bude dolazio, ne treba ni voditelj. Ma daj balac, on mene i tebe samo hoće da zalađa, Enesi. Kao ma meni ja te... probijem da slimim CD. Ma da sve ti želim Kemo najbolji. A? Sve ti želim Kemo najbolji, da dođi sa Savski muza, pjevaš. Hvala, hvala. Aha. Ej. Molim. Ma društvo, viče, Bogu, pozdrav ti opet. Aj, čujemo se Kemo, lako evo, se pozdrav. Kemo, ajde, Kemo, evo, hajde, pozdravite, izvolite. Možemo pjevat. Može. Alaj volim, alaj volim, kao je pomalena, kao je pomalena. Kemo, imamo i drugu liniju, možda je Dax. Halo? Halo. Evo ga, evo idemo. Pomoj, Bog. Da. Kemo, ti nemaš pojma. Pojma ti nemaš pjevat. Kemo, ovo je Dax. Na pušće prema put. Noć da se nećemo vidjeti više, noć da će voditelj za tebe. Voditelj to! Idemo Kemo! Idemo Kemo, evo i druga linija, halo! I sa drugom voditelj nisam. Ko je ovo sa nama još? Kad vidim struzu, pa svi ste tu! Uspuda mene. I u meni ja. Je Sadika. Načuje, načuje. Jel' dobro? Odlično. Ej. Ej, možemo sad da se i mi pridružimo. Ko? Šta vas dvojica trenutno radite? Evo, sjedim, odmaram se i slušam Neraklije. Kemo. Ej. Kaže Cici da sluša kako pjevaš. Cici mora doći, ali ne mora tak. Ako mislite da ga voti, ne možete mi dolazi. Jesam? Jel' tako? Da. Ne, Cici mora doći i ta tri voditelja, a tak se ne mere. Momci! Da. Hoćete da vam ispričamo nešto moćno, pravo? Može, pa i opet zovite. Idemo! Što jes mi do sad ne rani? A ja rani. Daj, vaj, ispričaj mi nešto. A šta znači pričam? Ispričaj mi nešto moćno.